Američki režiser Oliver Stone primio je rusku vakcinu protiv COVID-a i izjavio da ne razume zašto je ignorišu na zapadu. Primio sam vakcinu pre nekoliko dana. Još uvek ne znam koliko je ruska vakcina efikasna, ali sam čuo mnogo pozitivnih reakcija na nju. Predstoji mi da se vakcinišem još jednom. Biće potrebno da dođem ponovo, rekao je on. Čuveni reditelj je dodao da je ruska vakcina korisna. Ne razumem zašto je na zapadu ignorišu. Štampa jednostavno prećutkuje sve informacije, izjavio je Stone za ruski prvi kanal. Ranije je saopšteno da trostruki dobitnik Oscara snima film u Belojarskoj nuklearnoj elektrani u Sverdlovskoj oblasti. Podsjetimo, Ministarstvo zdravlja Rusije registrovalo je u avgustu prvu na svetu vakcinu za prevenciju COVID-19, koju je razvio Nacionalni istraživački centar za epidemiologiju i mikrobiologiju Gamaleja u saradnji sa Ruskim fondom za direktne investicije. Vakcina se zasniva na proučenoj i proverenoj platformi humanih adenovirusnih vektora, čije su važne prednosti bezbednost, efikasnost i nepostojanje dugoročnih neželjenih efekata. Ruski fond za direktne investicije saopštio je ranije danas da efikasnost ruske vakcine kod teških slučajeva koronavirusne infekcije iznosi čak 100%.